Bajša jedan zos najinteresantnijih valaloh u šercu Bačke. Nahodiše pri Bačkej Topolji i predstavlja praktično Vojvodinu u malim. Žiteljstvo vece i nacionalne, dze už vece, jak 260 roki, žiju vjedno Mađare, Serbi i Slovaci. To tu različnost kulturoh i običajoh može vidjeti na každim kročaju, a ona žiteljom Bajše u istoriji veljoraz pomohla. Vozime vas do mesta kotre ma poznatih vitjazoh vina, dva etno hiži so stroma postavkami i za domajce radarsku stanicu. Bajsa Topolya község egyik legdinamikusabban fejlődő faluja, mindössze 5 kilométerre található Topolyától, és nagyon büszkék vagyunk arra, hogy a két települést most már összeköti egy bicikliút is. Bajsán számos civil szervezet működik, több mint 20, akik nagyon eredményesen és sikeresen dolgoznak. Egyik legkiemelkedőbb rendezvényünk a Bajsai Prélo, melyet idén 9. alkalommal szervezünk már meg, és ez most február 22-én lesz. Bajsára nem csak a híres vendégszeretet miatt érdemes ellátogatni, számos lehetőség van turisztikai szempontból is Bajsán, így kiemelném a vadászatot. Ezen kívül körülbelül 10 éve fellendült a borászat és a szőlőtermesztés újra Bajsán. Nagyon jó borokat állítanak elő a termelők, és lehetőség van sárkányrepülőzésre is Bajsán, valamint a községben egyedülállóan működik a medence, amely nyáron felfrissülést nyújt a lakosságnak és az ide látogatóknak. És amit még nagyon kiemelnék turisztikai látványosságként, az az etnóház, amely a három nemzetiségnek a kultúráját, anyagi és szellemi kultúráját is őrzi. Prvi deo koji tu sad vidimo ispred nas, to je u stvari muški hutak. Vidimo po tome što su sve muške stvari u stvari ovdje, za brijanje, za šišanje, isto tako tu je i harmonika s kojom su, kada su išli vojsku, uvijek su ih pratili sa harmonikom i nosili si ovakve ladice u kojoj su imali svoje odeću. Jako je interesantno i ovo, duvan naravno nije bio kao danas, nego se seklo sa ovom mašinom. I onda dolazimo u sljedeću prostoriju gdje u stvari možemo prikazati gostima koji dođu ovamo kako je naš zadnji liceder radi s kojim formama, a isto tako i na kojim stolu. Sljedeći prostor je dečji kutak gdje u stvari smo sakupili od naših meštana sve što su nam dali od starih vremena. U toj kočija gdje su našeg jednog žitelja nekada gurali biovali. Isto tako i tašne, interesantne. Interesantno da su u školu nosili ovakve table. Nije trebalo te velike tašne da se vuku kao dan danas. Dosta je bilo ovo da se nosi i da se računa na ovakvim računarima. A zašto je ova postava baš crvene boje? Mađari su najviše tu crvenu boju stavljali ispred tih vezova, a Srbi zlatno-žuto, a Slovaci plavu. Verovatno ima tu mešanje, pošto smo pomešani narod. Bebe su grijali mlijeko. Znači tu je grijač gdje su sipali ulje i onda to je gorelo i onda sa ovim su poklopili kad je, kad više ne treba vatre.
Etno društvo za negovanje tradicije i rukotvorina se formiralo 2004. godine, a ovu kuću gdje se sada nalazimo smo dobili 2004. godine od mesne zajednice i od opštine Bačka Topola na korišćenje. Jedan mali deo nam je kupio mesna zajednica. Tako da sad smo kupili tu pored ove kuće sljedeću kuću koju želimo da osposobimo za spavanje, tako da nadamo se da će turizam krenuti u našem selu. Keď som išiel od mej milej, bol už deň, bol už deň. Všetky ženy zametali spod okien. Každá sa ma spýtovala, kde si bol, kde si bol. A ja som im odpovedať nemohol, nemohol. Tuto etnu izbu sme takto prihystali, ako teraz vidíte, je to už 10 rokov. Odtedy rátame, že bolo 2400-500 návštevníkov tohto domu, ktorí sa upoznali s históriou Slovákov, Bajši, ale aj s celým mestom. Slovenská izba pripadá etno mimovládnej organizácii. Vidíte tu múre, ktoré majú 80 cm od nabitej žltej zemi, veľká hrada a malé hrady. Všetko je len kálené s vápnom na bielo. Všetky tieto 130 rokov, mohli by sme povedať, že toto všetko bioprodukt. U tým multikulturálnym meste jest mesta za šických, ktorých dráha privedla na toti prostori. Upoznali sme še izoz jednu Ruskinju, Verunu Čapkovu Očenašovu, žiteljku Bajši, kotra tu žije skoro 40 roki, odata za Slovakom, nje zabuva svojih Rusnacoh, ali ani voni ju nje zabuvaju. Kad idu do Subotici, tak idu nazad, već pridu, zajdu. Kad idu na Vašar, i već pridu, zajdu. Takže nje zavoli. I rodzini, i nerodzini, i rodzini pridu za spolnim autom, tako vore, možeme prizdo do vas? A reku, možete, šitka, mi imame host. A nje chyba i voli Rusnaci, takže nje zavoli. Chodzim do Slovatske evangelistické cerkvi, bo moj muž Slovak, tam sme i vinčani. Jak se modlite? A jak da si povem, modlim še po rusinski, jak mi moja mazi i baba naučili. To me pitali, kad sam bila u Topoli, u tej rusinskej cerkvi vladika i panoce, že jak še modlim, ja hovorila, že po rusinske. Žitelje Bajši prez istoriju poznati jak veljki ljubitelje vina. Maju združenje vinaroh Kadarka, a Až i vinski šor, kotri isnuje od 2006. roku, ima 17 novateljoh. Pred dvoma rokami prijati su jak pridruženi členi vinskih šoroh Mađarskej. Voni, 21. januara na Svjatoho Vinka po Grigorijanskim kalendare, perši raz u novim roku uhoza do vinjici, že bi vidjeli jaki buze rok. Loza je izuzetno elastična, iako je sad ovo pretoplo vrijeme malo bilo nego nepovoljno za nju, znači mogli su sokovi da krenu, ona bi u tom slučaju prsla. Da nije uzrela, da jesen nije bila povoljna za, da uzrela star, ona bi se također slomila, znači ovaj sve to izdržala. Idemo jedan uzdužni presjek. 'Gde se vrlo dobro vidi da ovaj središnji sunđerasti deo loze, da je on lepe boje, jer kada lastar izmrzne, on potamni, da je drvenasti deo negde 2/3 u odnosu na ovaj središnji meki deo, znači da je sasvim normalno razvijen lastar.
Drugo što se gleda, to je poprešni presjek okca, rodnog, pravog rodnog zimskog okca. On je veoma lepe zelene boje kada izmrzne, a to smo imali pretprošle godine. On na lagan dodir otpada u osnovi i mrke boje bude. Treće još što se pogleda, to je uzdušni presjek tog istog zimskog rodnog okca. Vidi se da je i on i po ovom presjeku u potpunosti zelen, jer ima kad delimično izmrzne i u osnovi imamo jednu tamnu tačku, taj već verovatno ne bi bio u stanju da iznese rod, odnosno da krene vegetacija na proleće. Znači, sa ovim datum je to u redu, ali uglavnom kod nas još za ovaj datum uvek je u redu. Kao što rekao, presudan je Sveti Trifun, jer vrlo lako možda se desi, čak je nažalost i očekivati po svako dugotrajnog toplog vremena da ćemo dobiti jedan hladan talas, kada će biti i sve voćne vrste, također i loza, izuzetno ugroženi. Radarska sistema u Bajši, jedna ZOS 13 u Srbiji i jedna STROH u Vojvodini. Nahodziše prave na tim mesece pre Telečku visokorovninu i pretožeše nahodzi u Štretku Bački. Zadlužena je za protivljadovu zaštitu u 16 opštinoh, približno za povrhnost 730 tisjači hektari, a djistvuje ZOS 157 protivljadovih stanjicoh. Svake godine, znači, u toku dejstva, znači, u operativnom sprovođenju, problem, veliki problem je za sprovođenje dejstva na ovoj teritoriji su granična područja. Kao što znamo, radarski centar Bajša, s obzirom, kao što sam rekao, imamo teritoriju Hrvatske, teritoriju Mađarske i Rumunije. U pograničnom području od 10 km ne može da se sprovodi dejstvo zbog ne mogu se dejstvo s protivgradnim raketama. Veoma često, znači, pogotovo to je bila jedna situacija prošle godine kad smo imali veliku štetu otprilike do 10.000 hektara, kad smo i videli oblak, trebalo je da se dejstvuje, bili smo spremni, međutim u tom pojasu od 10 km nismo mogli i dejstvo je moglo da krene tek pola sata kasnije, kada je već bilo relativno kasno, tako da je došlo do formiranja grada već i do izlučivanja. Taj oblak nam je, znači, došao s teritorije Mađarske, prešao je celu teritoriju, baš i izašao je u Rumuniju. Svaki godin se desi jedna takva situacija, i zbog toga je u toku prošle i pretprošle godine u saradnji sa Mađarskom bio projekat koji je financiran od strane Evropske zajednice o mogućnosti da se protivgradna zaštita proširi na teritoriji dve mađarske županije. Projekat je završen, pokazalo se da ima efekate, da i ova godina je u Mađarskoj su zaduženi da nađu sredstvo i da se oformi i protivna zaštita od te dve županije. Radar bi bio, u početku bi mi odavde kontrolisali, znači sprovodili dejstvo na teritoriji i te dve županije. Tog trenutka bi bilo u mogućnosti da dejstvujemo i u pograničnom području, odnosno dejstvovalo bi se već na teritoriji Mađarske. Jagina Daskeljo drugih prikladov u Vojvodini, carica Marija Terezija i natod zavod Dobre Zrobelaket 1751. roku podarovala toto mesto kapitanovi za kovi i štvanovi, že bi privedol ljuzov na toti prostori. Patraci po hostoljubivosti žiteljog Bajši, von zrobel dobru robotu, čiju rezultati i nješka moš počustvovati. We'll be right back.